Njima nije stalo do njih samih. Toliko loših ljudi ima ovde da sam još šokirana. Šokirana. Ljudi su nekako licemerni i proračunati i ne znam. Ne znam što, ne mogu da im uđem u glavu. To su tako, ima toliko nedokucane dece, dečurlije, prvo koji nisu prošli ništa u životu. A misle da su sad tu kao neko nešto. Neću uopšte, znaš da su mi, od večera su mi nebitni skroz. Potpuno, apsolutno, do jednog. Strašno, bre, strašno. Ovo je uzeo čita knjigu malo pre u sobi o bogovima, nešto, ne znam šta, ono kao, ima dva sina. Ne ide u crkvu, njega to ne zanima, boli ga kurac, ono. Druže. Gde ja živim? Ja sebe pitala gde ja živim. S kim ja živim? U ovoj kući. Sve antihrist do antihrista. Užas. Užas. Ajde, završavajmo na popim pivo.